kakve su očekivanja? Pa, kakve su očekivanja, sve sem pobjede je totalni neuspeh, ne bih hteo, pravi se neka atmosfera, onako, sa puna naboja, meni to baš ne odgovara, bih hteo malo da opustim igrače, mislim, oni su svi svesni važnosti ove utakmice, ali ne treba nam neka preterana tenzija, treba nam mirnoća, treba nam mirne glave, uđemo u tu utakmicu, utakmica koja sigurno neće biti kao ove prethodne koje smo, da kažem, relativno lagano dobili, to je jedna dobra ekipa. Mislim da mi imamo svoje adute, da imamo domaći teren, da imamo jednostavnu seriju dobrih igara i da očekujemo pobedu u takvoj atmosferi. Kakve među igračima, kakva situacija, ima li neko da je povređen, da je problematičan? Milovanović i Mladenović nisu igrali zadnju utakmicu, Mladenović već dugo vuče tu povredu, Milovanović od utakmice sa Leskovcem. Mislim da će oni biti spremni, ali ovo su utakmice koje jednostavno mora se istrpi nešto, koje se igraju i sa jednom nogom. Mislim da ćemo svi biti u kompletni i da će svi dati svoj maksimum.